Poštovani prijatelj, evo već 2 sata kako se vozim kući, razmišljam kako da počnem ovo i kako da ovo sve privedem kraju. Zaista ne znam, veoma sam razočaran. Koliko sam razočaran, ja tamo ne mogu opisati. Toliko da mi je došlo da prestanem uopšte sa snimanjem i sa svim, više ovo, sa ovim svim, toliko me insan, toliko te insan kojim želiš pomoći, kojim želiš dobro, može razočarati. Danas, nakon što sam bio na terenu i snimao u Busovači prilikom vraćanja svoje kući, zove me nepoznat broj. Žena nikad nije pričala, samo nisam ja kad sa njom. Reći da se zove Halima. I kroz priču ona mene upita, kaže, šta je se to Mirci Hedija vratila? Ja ostao malo reći u šoku, kad nešto ono vas iznenadi, toliko da ne znate šta bi odgovorili ženi. Ja joj kažem, draga, ali ima ja, evo, čujem ko što i ti čuješ. Pošto više ne živim u Oravici, preselio sam se u Travnik i zbog toga nemam baš neke informacije šta se dešava gore. Međutim, govori mi još nešto. Kako je Mirsa rekao, kako ona pitala Mirsa da li ne zna da si vratio Hedija Ranušu i Zencu po nju. Znači, on govori, ne zna i neću ni reći, kao on mene i onako mi je uzeo sve pare, ništa mi nije marki jedne dao, a ta žena mu je normalno prije toga poslala određen iznos novca, ja mislim da ona reći 180 eura da mu je poslala i zbog toga ga je zvala u Zenci da pita da li je digo, da li je sve u redu. Međutim, on se njoj javlja, odnosno Hedija joj se javlja, ona pita nju, izvini, a ko ste vi? Kaže ona, ja sam Mirsina supruga. Ostao sam malo reći bez riječi kad sam te stvari čuo. Čovjeka koga se nisam nadao i od čovjeka kojim sam svoja sredstva davao, znači, da bi opstao dok je i prije ovog svega što mu se desilo sa ženom, znači, davao sam pozajmljivo, hajmo reći, odnosno, davao mu halalio da bi mogao čovjek da ide na posao da funkcioniše, nikada nisam jedan pitao. Mnogi će reći, imate pravo da kažete, vjerujte da i ja sam sebi ne znam šta bi rekao. 2 sata sam sad vozio od kuće do ovdje i evo, ne znam šta da kažem. Uglavnom, u nastavku ćete moći pogledati sve šta je bilo, kako je bilo, jer sam ja ošao kod Mirse, direktno ga suočio s istinom, nazvao tu ženu na telefon, imat ćete priliku vidjeti sve. Ovo je možda zadnji put da Tutnić produkcija, nije možda već 100% zadnji put da Tutnić produkcija nekom pomaže, čak razmišljamo da stanemo sa svim radom, jer kako kažu, pomozi sirotu na svoju sramotu. Ja sam to sad uradio. Ostavit ću mi sada broj telefona, svi oni koji su poslali novac, a što nije išao preko mene, znači, i da, da kažem i to. Ja sam, znači, njemu dao sve pare što su došle i to ćete vidjeti, to će on sam potvrditi na snimku, jer je više suočen sa istinom i nije znao šta će i kako će reći. Jer on misli da ta žena nikad neće mene nazvati. Radili smo estrih, to je znači, novi smo pod u kući. Naručili su se prozori, kupovala je se hrana, odjeća, obuća, curici, njemu, malom, avni. Kupovala se potrepštine za školu, znači, plus što je morao da plati račune i dugove koje je imao, znači. Nikad mu nisam ja rekao, to je ono što ja znam, ono što je prošlo kroz moje ruke, znači, što mu je ispostavljeno. Ovo drugo, šta je ko slao, kako je ko slao, ja stvarno ne znam, znači, i ja sam u šoku sam. Šta reći, kako reći, ne znam. Bruka je sramota prvo mene samo, koji sam toliko se žudio, da pomognem tom čovjeku, da ga dignem na noge, zato što je bio ono što je se predstavio. Ja više ne znam kako stvari stoje u ovom svijetu, ne može čovjek nikom ništa vjerovati. Ja samo znam jedno, da ovo je zadnja emisija što se tiče Mirsa Dalagića na Tutnić kanalu. Ovo je zadnji put da ga spominjem i ovo je zadnji put, znači, kada ćemo uopšte više polemisati o tome. Ostavit ću broj Mirsa Dalagića na ovom videu, da možete da, znači, kogod je poslao para, ima potrebu, jer ja sam mu to rekao, znači, ljudi koji te zove ima da im vrati, što se prevario mene, prevario si ljude, znači. Sram i stid te bilo, mir s ovom prilikom, jer znam da ćeš gledat, izgubio si velikog prijatelja, izgubio si velike ljude, mir sa koji su te voljeli, koji su te poštovali. Mene je toliko razočarao da sam ja, znači, ne znam, sam ne znam kako, ne znam kako bi vam opisao ovaj osjećaj, imaš osjećaj kao da te izradi ovaj najbliži tu, eto, da te razočara, znači, dobro znaš Mirso, a i u ovom sad videu nastavku će vam se sve potvrditi,
dobro znaš, Mirso, došao sam te, pitao sam te, Mirso, evo ti pare. Mirso, čuvaj pare, treba fasadu raditi. Mirso, čuvaj pare, treba ovo, da bi ti počeo pričati okolo kako ti ja nisam nikad marke dao, jer te nisam ti snim svaki put kad te daj. Da bi se čuo tog tvojeg malo dostojanstva. Hvala ti, Mirso, živ i zdrav je bio, istina će izaći na vidjelo, istina se ne može sakriti. U nastavku pogledajte šta i kako je bilo, živ i zdrav nam bili. Korisnik je trenutno zauzet. Korisnik je trenutno... Sedo! Sedo! Aj, bolj, tak je to na selu. Nikom je rog. Oni svoji djevo rođati, malo mi oko ne izbiše. Halo? Halo, Rezija. Salam alaikum, Halima, kako si mi? Evo, dobro je, alhamdulillah. Halo, ali što tebi uzurim da znaš da snimam ovaj razgovor, da imam ja za sebe. Nema problema. De, Halima, ispričaj danas, šta je bilo kad si ti nazvala Mircu? Od A do Ž, ugasi televizor tamo. Nazvala sam ga jutros, ne znam oko koliko sati, da ne bi slagala, ne znam tačno koliko je bilo. Kaže, evo me, u stvari poslao mi je, on je mene zvao prvo, poslao mi je poruku, kaže, eno mi žene u Zenici na stanici. Hoću da idem po nju. Evo ovako, ako nije nek, slobodno kaže. Slobodno ti priča, dalje. Znači, posle je otišao u Zenicu, ja sam posle dva put zvala da vidim šta je, gdje je, on je rekao, evo me, našao sam je, evo nas u Zenici, prvi put kad sam zvala. Bio je sa sinom i sa njom. Drugi put kad sam nazvala, on je rekao, de nazovi na Viber da vidiš moju suprugu. Međutim, ja sam zvala, Viber nije radio, posle je on mene nazvao, i pokazali su se na Viber, ja sam se čula i s njim i s njegovom suprugom, on je držao dijete, supruga mu imala roze svjetlo, onu maram. Jest. Krezala žena, ono, ređi zub, ima je puno lice, znači roze marama je u pitanju. Jest, šta je dalje bilo? Znači, ja sam pitala šta je to, kaže... Rekao, jeste, to se vi pomirili, kaj, ja, rekao, jesi dobio ono što sam ti poslala, kaj sve u redu. Eto, to je, ja sam tebe nazvala i pitala, je li tako bilo, šta se ovo dešava, ti si meni rekao, šta, pa rekao, Haman vratio, rekao, kako mu ime? Mirsa. Mirsa, ženu, ti kaš, ja nemam pojma, je li tako bilo, evo, ako lažem. Daj mi reći šta je bilo za mene kad smo ti rekla znao Anes za to. Onaj, znao Anes za to, on je rekao, ne zna niko, ako budu saznali, svi će me se odreći. I familija, i svi će me se odreći. Evo, slobodno ne kaže ako ne la. A šta je rekao? Ne u svoju djecu ako ja lažim. A šta je rekao za kravi, za pare od krave? Vako mi je rekao. Kaže, oni mene, kaže, na mene zarađivaju pare, kaže, obećali su mu krevi. Začepi, rekao sam ti, začepi žvalje. Halo, znači, obećali su mi kupit kravu, dobili su za kravu pare, djece mi moje Anese. Imam Almu i Selmu, Alma je 96. godišta, a Selma je... Čekaj, ali ima, a šta je rekao za njega i za Dida, šta im ja radim? Da ih iskoristavaš, da ih snimaš, da bi zarađivao pare. Halima, to si ti rekla, Halima. Halima, lažeš, to si ti rekla. Kaže, to si ti rekla. To si ti rekla, lažeš. Gdje si Allaha mi? Gdje si svoju djecu? Allaha mi si rekla, šta Anes na ova pare zarađiva? Gdje si zakunio svoju djecu, što imaš? Kuni se ti šta god hoćeš, ti si ovako rekla. Šta Anes na ova para zarađiva, niste ni svjesni. Neću da se sobom pretra da fikiram od tog čovjeka, zakun su svoje djece. Evo svoju djecu se kune, ovako si rekla. Da ja nisam to rekla. Ti si rekla šta Anes zarađiva para na ova, niste ni svjesni. Zaklinjem se u svoje oba dvoje djece, ženske djece, da ih ne vidim žive. Znači obje. Ovo mi je rekla Anese. Šta on zaradio na Boga? Nije Boga, Anese, Boga mi nije. Bog nije šao. Eto, nek se, ako je istina, nek se zakune u svoju djecu. Ja se kunem u svoju djecu, šta si ti meni rekla? Ti se kuneš u svoju djecu. Ja se kunem u svoju djecu. Moj mir.
te lepo si mi rekla. Gdje, gdje slušaj me? Gdje slušaj me? Teško gdje slušaj me? Gdje slušaj me? Rekla si... Teško tebi u životu. Slušaj me šta si mi rekla. Koliko si mu para poslala, Halima? 180 eura. Dobro. Hvala ti, Halima. I rekla si mi ovako, šta Ane stavila para za rađeno, nemoj to... Ono to što će zakleo u djecu, ne bi mu ja bila u koži, a ja ću... Sutra, znači ja i ona sa u BB banki, znači imam, evo sad ću poslati aplikaciju, znači ja preko računa svog, slovo da ti njegov tekući prebaci pare, ja ću ti sutra dokumentovat koliko sam mu poslala, jel može, ne, eto da ti dokažem to. Ma nije meni, ja tebi vjerujem koliko si ti poslala, neki se to završi, hvala ti, ali ima, izvim sam tebi uzurio, sad ja moram... Ništa, ništa, eto, eto mi se zakludio, ću ne bi mu ja bila u koži, nema para. Gdje, sad da ti kažem, šta si ti rekla? Šta Anes na vama para zarađivate, niste ni svjesni? Neko zagrli svoju ženu, idi kući. Ja to rekla! Ti si tako mi mog djeta, da mu da ne vrde, jesi tako mi Allaha. Jesi tako mi, ali... Moj Mirsade, kad ti možeš vratit nekoga ko ti je... Ti si me, ti si me nagovorila, vrati, idi za... Ne, nisi ti vrijedan da ja raspravljam. Neću se ne raspravljati, ali ima, hvala tebi, neću ja ti oduzimam. Neću više ja ti oduzimam, drago će mi vrijeme. Ti si jedan izagli zemlju stiha, ostavi nam ide do kuće. Nek si ti živa i zdrava. Ane se ovo me baci u trans, da se čovjek kune... Ti se baci u trans, ti šta si napričala, bolje ti je šuti. Ne, vezi, ali ima, sad ću ja to snimati, hvala. Imaš li snimljeno, de, molim, tako imaš, ja nemam problem da i dođem i u travnik, uzet ću na rentakar kola, de, nek je imao snimljeno što sam ja pričala, ako sam pričala. Pitaj, jel mi slao pitu kako je napravio? Jo, ja sam tebi slao pitu kako sam napravio, ali ti si danas rekla šta Anes na ova para zarazio, niste ni svjesni. Da Bog da ja svoju djecu ne vidla. Da Bog da ti nja ne vidla. Ej, ti meni kuneš djecu. Pa eto, kako ti kažeš, da Bog da... A rekla si ovako, da šta Anes para na vama zarađiva, provojte se njega, idite kući, živite svoj život. Ej, ti vjernik, moj sine moj. Nema veze, neće. Anes, se izvini, molim te, nema više snage. Ne, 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 hvala tebi, nećete više ni dirati. Ali ovo to je samo da Anes upaneš, da Anes se skriš. Ja Anes se Boga ti slagala da vam vratio ženu. Nisi ti meni ništa slagala dok me ti nisi nazvala. Ja znala za kravu tako ti Allaha. Nisi znala za kravu. Sve si ti, a nema veze, nema veze. Sada mi je rekao u svojoj kući na Viberu. Hajde, dobro, me dobro, moj dobro. Otac mrtvi, da izvineš, na imen te mušto. Ne vidla svoju djecu, kaže, obećali su mi kravu, nisu kupili. Šta si rekla, šta zarađiva na brojke, na meni pao? Evo, što god ja na njega budem slagala, Anese, ne doputovala do Švedske. Ne doputovala, ti si slagala. Evo, nazad umrla u avion, ili poginula. Evo, ja želim sve da mi Bog da da poginem. Dobro, ali ima, nemoj sad, ne se, ja ti vjerujem, jer ja znam šta je ovo dvoje, ova ovdje glavolja, ja znam nešto, ona spremna. Ne skirao si. A šta te je zvala poslije pa ti govorila? Ne pitaj šta mi je rekla. Šta si rekla ženi? Pitaj šta mi je rekla. Šta sam rekla? Šta si zinula u mene, šta si rekla ženi? Hajde šta mi je rekla, ne kaže, ne kaže. Kaže, nije ti ništa rekla. Nije ništa rekla. Ajde se, ne mogu više, nema snage i matere, ti dobit ću slom živac, još mi to treba. Jel ti govorila, hoću sam da potvrdim jer snimam, jel ti govorila si kurva? Yes. Jel ti govorila će ti policiju poslati? Jest! To je to. Jest! Hvala ti Halima, halali što se ovo doživjela, hvala ti, ali ja sam morao oprati tebe i sebe. Evo meni tu, ništa, sad ću ja sa njima završiti. Nisam znala s kime imam posla, vjerujem. Nisam ni ja Halima, evo i ja sad vidim. Da li sam ja tebi sve dao što je došlo? Ti si meni sve dao što je došlo. Da li si uradio estri, prozore s naručio, curici si sobu dobio, sve, opremali smo te, hranili smo te. Čekaj. Reci Halima. Šta to on reći, što sam ga blokirala, pa kako neću blokirati, njegova mi žena govori sve šta. Ona kaže, nije kaže, ona ništa rekla. Nisam Boga Anes, eto, nisi se... U mene bio telefon. U njega bio telefon. Moj sine, Anes, ajde mi vezi, nije... Ništa, Halima, hvala ti... Hvala, nisi mene, ne dao mi Allah, tebi hvala, ti si mene spasla... Džehennema. Eto, hvala ti, pa čujemo se. Ja sam za kravu znala, da Bog, da ako budem za kravu znala, da Bog da mi
dženaza bila, znači za sapremena ti tu u moj ukop, eto. Ako ja budem zakravo znala, jer bilo za... Ali nema veze, hajdi. Kaže, ona, s kim si, kaže, taki, si znaš, ono... Sve mi je jasno. Ne mogu biti, Anese, on dobar, o čim živi sa njom, mislim, izvini, nije moje da ja vrijeđam nekoga, ali očigledno da sam grdno prevarila, ali nema veze, izvini, molim, kako sam te nešto... Nisi meni nešto, ti si mene sam spasila, tebi hvala, te Allah nagradi je, mene ne bi oprala 100.000 voda, eto. A ja sam blokirala, ja znam što sam blokirala, nema veze, opet hvala njima da su oni živi i zdravi, na takim, ja neću nikog da vrijeđam, ja nisam nekulturna osoba, ja sam prosjetni radnik, ne do mi Bog, ja to ne radim. Ali o to nikad halalt neću te riječ, nikad u životu, znači nikad, ali nema veze, sve bude i prođe, hvala. Hvala tebi, Halima moja, hvala tebi, hajde Allah ima, ne halal bilo, halal bilo, halal, hajde, svako dobro. Mirso, ja sad pričam, ti šutiš. Ostavila te gospođa tuta u marami, zna se dobro šta je radila, ako zutneš jedno, ja ću sve njene one slike fine što ona ima, što i ja imam, ima i po sela, sve ću fino staviti da ljudi vide šta je gospođa radila. Ostavila te, prije te, sam si priznao u svim videima, udarila ti mater, djecu ti je slikala golu, ja imam curice, a ima i socijalnu, i zato ću odgovarat. Kad je sad došla ovdje, spojio sam vas oboje, sam da mi ne bi narod rekao gdje je njihova strana priče, sad ćemo svi iznijeti priču, jer ja ne da sam razočaran, Mirs. Ti si mene skašio danas. Ti si od mog dana što sam trebao da dođem, da ti pomognem, ti si mene sam njeg, ti si mene moj život skašio sad. Zašto? Zato što te ja znam čita život, nju nemam pojma ko je. Ja znam ko si ti, ona ne zna ko si ti. Ona je od tebe napravila sad da se šprdaji čita svijet s tobom. Ti si Mirs odabru, ja ti neću ti nju vrati, to mene ne zanima, to je tvoj život Mirs. Tvoja curica sutra kad gola opet dođe meni slike, nemoj se više meni javljati. Ja i ti ovog trena završavamo svu stvar. Ja i ti ovog trena završavam. Više nikad u životu pred moju kameru nije stati, nikad u životu ja više selam putem neću nazad. Ne zbog nje, ona je meni nebitna. Ona ja nju ne vidim je tu i kraj tebe. Zbog toga što si ti meni uradio, ja znam da je ovo istina. Jer ja znam šta si pričao, ja znam šta si pričao, mimo što nisam nikad tio reći. Ja znam da je istina. E sad da se porefenišemo. Svaku marku si dobio. Dobio si ured 4000 maraka, znači od ljudi koji su poslali što sam ti ja donio, što su ti ljudi donili. 1000 dolara donacije je bilo za kravu koja je stojala na PayPal računu dok skupimo ostatak. Desilo se ovo da si radio kuću, hajde ti fasadu radimo. I zbog toga, znači, ti krava nije kupljena. I ti to dobro znaš, Mirsa. Šta smo rekli, hoćemo fasadu ili kravu? Ode ti ona, ko će ti kravu hran? Sam si rekao da mi je fasadu hran. Jesi rekao u zadnjem videu? Jesi li dobio sve pare? Jesam. Jesi dobio pare od naroda koji ti dolazio? Nisam, tako mi Boga nikad rekao da mi ti nisi dao pare. Šuti, šuti, završi. Pare su sačuvane da ti napravio fasadu. Jesam ti ja dao pare prije nek što je ova gospođa ti ovdje otišla, ti ne bi imao marki. Mirso, svi su ti leđa okrenuli, a ne ti nije leđa okrenuo. Anesus, nikad ti nije leđa krenuo, došli smo, kafu smo pili, Mirso, šta ti treba, treba ti ovo. Curica ti nije imala što obući, jel Anes i Naro došao kupiti obući? Jeste. Jel curica spavala u sobi odlage, jel Anes i Naro to popravio? Jeste. Jel trebalo Mirso, došao sam ti opet ovdje kad ste svi okrenuli leđa, šta treba Mirso? Jesam se ja tražio ko će ćeš raditi Mirso? Jeste. Jel te stidi sram Mirso sad? Jeste. Jel te stidi sram? Jeste. Nek te stidi sram. A tu gospođu fino sad za ruku. Pa prošetajte kroz selo, ja sam jednom u životu Mirso, ja sam jednom u životu zafrkan bio, znaš ti zbog ruče, ja zbog radi gospođe Hajrije. Jednom sam u životu, ni tluk jeo, ni tluk mirisuo, prošao sam sito i rešeto. Ovaj put nećeš, više nikad u životu neće nikom pomoći, kad bi crkao ovo putem, ja bi te još nogom gurnu da umriš. Eto, zbog toga što si uradio. Zbog toga. A ovako ženu zvat, i ova da joj govori kurvo, žena koja ti je jučer poslala hljeb da djeci kupiš, jel te stidi sram? Jesi joj ovo govori, ja to znam, vidim ti u očima, pa ne moraš mene slagati. Nisam, Anes. Slušaj me, Mirso, dobro. Znači, Anes te snimu. Anes ti svaki dinar donio, ostavio ti, evo ti Mirso. Čuvaj Mirso, nemoj trošit Mirso. Srijedi kuću Mirso, da imaš djeci Mirso. Ide zimam, ja konj glupi s husom sređivam drva da ti kupim. Bog te stvorio jedan, da ne bi djeca se mrzla. Ti mene bolam vam okolo mi u nožu liđa. Ona mene ne zanima Mirso. Ona tu mene kod da nije. Ona je svoje pokazala. Ba. To je znači... Žao mi djeci. Eto, ovo dvoje djece je vam što je sad u sobištu sklonuto. Žao mi je njih.
Radi njih sam tio da sredim ti kuću i sve, da imaju djeca gdje dođe, da se curce ne stide doći u sob. Hvala ti, Dune. Šta hvala mi? A šta si mi ti, kako si mi vratio? Jer se tako vraća Mirsu. Kad su ti svi okrenuli leđa Mirsu, svi. Anes ti je došao prvi ovdje. Hvala ti, rekao sam ti. A šta je dalje? Nema šta, ja smo i ti smo završili, rekao dobro, sam ti. Dobro, bilo. Do sad mi halali. Neću, ovo ti halalt neću. Dobro. Eto. Ovo što si uradio ti halalt neću. Dobro. Da mene žena zove da me istraumirala, znači žena, zbog tog što si ti pričao, pa balan je li te stidi stran? Pa nije. Pa, joj Mirso, balan, žena puštala mi. Čuješ se Mirso, imaju danas pozivi snimljeni Mirso. Mirso, balan, Mirso, nije niko glup. Dobro, hajde, eto, dobro. Pa bolan Mirsa, bolan. Kad su te svi ostavili, Anes ti je tu i bio. Kad su svi Mirsa okrenuli leđa, tvoja te sestra nije gledala. Ja sam došao da te gledam, Mirsa. Ja sam rekao Mirsa, hajde te dovedim da budeš čovjek. Jesam ti ja kupovao majice, Mirsa, odjeću da te obuđem kod čovjeka. Yes. Pa šta si mi uradio, Mirsa? Nema veze.